Dragi studenti i studentkinje, kolege i koleginice, dobrodošli na Pravni fakultet Univerziteta u Novom Sadu. Dobrodošlica u moje lično ime kao pokrajinskog sekretara, ali i mojih kolega u okviru sekretarijata. Morao sam to da kažem jer su mnogi od njih završili upravo Pravni fakultet. Motiva ima mnogo. Siguran sam da mnogi dolaze iz ličnih razloga, porodičnih, na kraju uvereni da će dati svoj doprinos ne samo ličnoj afirmaciji, nego afirmaciji svojih porodica i svojih prijatelja. Jer svi veruju u vas ne da ćete upisati, vi ste to već uradili, nego da ćete završiti Pravni fakultet. Motiva je mnogo. Mnogi od vas promišljaju o pravnoj nauci kao nečemu što je obeleženo jednom impozantnom istorijom. Pravo seže još od Egipta, Rima, a mi u Srbiji, mi ćemo se bar pozvati na Dušanov zakonik iz srednjeg veka. Međutim, ono što vas najviše interesuje jeste šta je pravo danas i šta je sutra. Pripadate jednoj delatnosti koja je više od zanimanja. Često govorim da je to poziv i uistinu jeste poziv, jer ako društvo deli zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast, to znači da itekako vodi računa o integritetu jedne ovakve delatnosti. Kao što znate, boginja pravde je obeležena sa 3 simbola. Jedan od njih je i povez preko očiju. Dakle, ona je bezočna, pravda je univerzalna i zato treba biti dostojan tog poziva. Ne samo pozivajući se na istoriju, nego i ono što je danas i ono što je sutra. Pravo je uvek težnja za pravdom. Zato društvo želi ne samo da stvara kroz zakone, kroz zdanja, nego pre svega kroz vas, kroz buduće diplomirane pravnike, moćnu polugu upravljanja državom. Pravo izvire iz države. Ono propisuje norme, ali i sankcije. Da biste dorasli tome, morate imati stručna znanja, stručnu umešnost i stručnu emocionalnost. Pravo se mora voleti, jer samo tako vi ćete uistinu biti dostojni sledbenici slavnih predaka. A ja ću vam reći, ja nisam u vašoj profesiji, ja sam u jednoj drugoj pedagoškoj. Jedan slavni vaš predak, Sava Tekelija, prvi srpski doktor pravnih nauka, pisao je o dečijim igrama. To je dobar primjer koliko je važno, ne samo u pravnoj nauci, nego i u drugim delatnostima biti diplomirani pravnik. Važno je, dakle, biti svestan svoje misionarske uloge. Vi ste kao i lekari. Oni brinu o životima pojedinca, a vi o životu društva. Zato ako ste dostojni toga, hrabro napred, osvajajte već 1., 2., 3., 4. godinu i budite dostojni svojih učitelja. Želim vam puno uspeha i naravno hrabro već u prvu pobedu, za prvi ispit.